Da li možete da pogodite top 10 najsnežnijih zemalja na svetu? Dakle, gde je najviše godišnje pada snega? Da. Kanada. Ili ima snega. Kanada na mestu broj 2. Amerika. Amerika, da. USA, odnosno Amerika na mestu Sjedinjene broj Američke Države. 7. Island. Island nema ga na ne. Norveška. Norveška na mestu na mestu broj 4. Švedska. Švedska na mestu broj 6. Finska. Finska na mestu broj 5. Rusija. Bravo, Rusija mestu broj 3. Nepal. Ne. Znači, fali vam 8, 9, 10 i fali vam broj 1. Švajcarska. Švajcarska. Švajcarska na mestu broj 8. Aha. Austrija. Austrija na mestu broj bravo, mesto broj 9. Krenuli smo. Italija. Nije Italija. Nema Italija. Ali ste blizu. A to je Francuska. Francuska na mesto broj 10. Jedan nam fali. I ostao vam je prva najsnežnija zemlja na svetu. Danska. Ne. Ako računamo Grenland. Ne. Neće uskoro biti kao. Ne. Čile. Ajde, da, je li neka Južna Amerika, nije? Nije. Ajde ljudi, pričali smo o tome jedno... Kina. Ne, Ne, Kina, Japan. nego... Japan, bravo. Japan. Tako je, Japan je broj 1.